Charlie Brown i Snoopy Show! Gosti. Halo, Charlie, da li bi volao da dobiješ goste? Pa mene. Moj tata odlazi iz grada na nekoliko dana. Ne mogu da ostanem sama kod kuće. Možeš da ostaneš kod mene, Saro. Ne, apsolutno nemam kod koga da ostanem. Baš ti hvala, Charlie. U mojoj kući imamo mnogo mesta. Dolazim čim se spakujem. Hvala, Charlie. Tebi se dopada, Charlie, zar ne, Saro? Gde ćeš spavati tamo, Saro? U gostinskoj sobi, naravno. Sigurna sam da je imaju. Charliejev tata je berberin. Berberi su bogati. Moraju da plate samo za makaze i za češalja, sve ostalo je čista zarada. Ma ti ne znaš mnogo o berberima, Saro. Prestani da mi zvocaš. Ta Sara će ostati kod nas. U tvojoj sobi ne može biti. A u mojoj pogotovo. Znam sve to. Smislit ću nešto drugo. Zdravo, Charlie, stigla sam. Gde je gostinska soba? Mislio sam da budeš u moje sobi. Ja ću se preseliti u... Nipošto. Čula sam da imaš gostinsku brvnaru u dvorištu. Povedi me tamo. Zašto niste napravili malo veću, Charlie? Laku noć, Saro. Lepo spavaj. Hvala, Charlie, samo se nadam da Snoopy ne hrče mnogo glasno. Pre nego što zaspiš, mogo bi da isključiš mesec. Dobro jutro, Charlie. Bila je užasno duga noć. Da, učiteljice, voljela bih da se na nekoliko dana preselim u vašu školu. Znate, tata mi je otputovao na nekoliko dana i stanujem u Charlijevoj gostinskoj brvnari. Zašto? Ne bih. A ako me primate prešla na kratko u ovu školu, nisam baš neki odličan učenik, ali mnogo se trudim. Bilo da radim testove ili odgovaram usmeno, bit ću među najboljima. Teško meni. Vreme da kreneš u školu, Saro. Izvinite što ovako izgledam, učiteljice. Kriv je onaj glupi arhitekta koji je projektovao Charlijevu gostinsku brvnaru. Šta obično radite posle večera? Gledam običnu televiziju. Zar ne razgovarate? Možemo da igramo maca, a? Ili nešto drugo. Nešto zanimljivije. Laku noć, Snoopy. Ovo je smešno. Ne razumem te, Snoopy. Kako možeš da spavaš po takvoj kiši? Saro, probudi se. Zove te tata telefonom. Kaže da se vraća i da možeš da odeš kući. Kaži mu da mi je ovde toliko udobno da ne želim da odem. Dobro, reći ću mu. To je bio sarkazam, Charlie. Boravak kod Charlija bio je pravi doživljaj. Mislila sam da je njegova porodica mnogo finija, ali oni samo bulje u televizor. I mislila sam da imaju lepu gostinsku brvnaru. Više liči na kućicu za pse. Čak sam morala da je delim sa onim čudnim nosatim detetom. Pa ne možeš kriviti Charlija zbog onog što si prethodno mislila, jel da, Saro? Prestani da mi popuješ.